Ajde, idemo dalje, u redu. Rade. Pojedi nešto. Ne mogu. Podeli sa nama svoje najveće pijanstvo. Ko? Rade. Rade. Ko? Ovako čudno me gleda. Šta je talaka pitanja? Čekaj, jesi se napio nekad, Rade? Jesam, jesam. U srednje. Samo što nisam u tom smislu pitanja tog. Više sam se napio kao... Kako se nisi napio u smislu pitanja? Ne znam kako se napije čovjek u smislu pitanja. U smislu odgovora. U smislu ovog pitanja. Ne kao, aha, Ognjene, znaš šta je fora? Zato što znam... E, ovako je na probi. Ovako je na probi. Čekaj mi, ja sam samo pitao, najnormalnije, tvoje najveće pijanstvo, kako izgleda? Pa nije, zato što otprilike pitanje, ovim pitanjem, kad postaviš ovo pitanje, očekuješ odgovor gde sad neko kaže, jo, kako sam se napio, razumem. Da. Ali ja se nisam tako napio. Nego ti se lepo napio. Pa, sad, bilo mi je i lepo. Bilo je pa ali nisi neku budalaštinu uradio ko pije. Ne, nisam čak ni povraćao, niti sam išao kao u WC. Ti si ni napio. Nešto ovako. Ali, imao sam neke misli, završio sam nekoj žurci, o kojoj ne bih možda javno i... Koga soza! Čekaj, koga soza! Ovo se već pitanje! Ovo moram će, na kakvoj si žurci završio? Baš u smislu ovog pitanja. Da, ali sad to, sad ide još jedno pitanje, još jedno pre. Razredna misli da sam... Kjeva mi se presto s razredno. Jel ovde bombona ili šta se pije? Šta se pije da pije? Da ne čujemo tvoj odgovor, majke. Šarane, pilule, pilule. Bez veze, žurka ko žurka. Sećam se u Nišu i neki ljudi su me odveli. Je li isto kod Gastoza kući ili... 2000... Bile... Što mi daš? Mora kupi veći stan, majke. Bilo je 2016. ili 17. možda leto. Dobro. Leto na jesen. Sad ide. Te godine, moja omiljena serija. Da, završio sam, pa mislim ništa, neki ljudi su me odveli, neki stariji ljudi, tipa kao maca. I tad sam izgubio, ne mi je ne, kao rekli su, kao ima super neka žurka. Ja kao, ajde, idem s njima i onda smo završili nekom taksiju. Gde smo, a to je bilo u Sloveniji u stvari, to nisam ni rekao. Ja ništa. Znači, rekao si u Nišu. Ne, pa da, dobro, najluđe pijanstvo. Prebacio sam se. To je realno pravo pijanstvo. Prebacio sam se. I onda... Iz Amsterdama kad si stigao u Beograd, doći u pekaru. Da. I onda smo otišli i poveli smo nekog dečka, to jest ja sam ga poveo, ali bile su i devojke. I ja ga, ja ga povedam kao jer je on Slovenac, kao on zna s taksistom da priča. I on kao sad Slovenačku pričamo, da platimo. I on sad njega plaća i, da, i kaže, ja više nemam keša. Ja kažem, a ili imaš karticu? A ja sam ti menjam pare. I on kao plaća karticom i onda smo se nešto dogovorili. Budeš, da mi kao odemo i nekako... Budeš, još jednom postavljati. Ja što je na pare. Ne, i onda, onda se ne sjećam. Eto, ali ovo što sećam sam podelio. Ovo je sada najluđe pijanci. Nije išao ikad. Hvala ti, Rade. Ne, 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 ne,